Ja sam Kostić Aleksandar i sa svojim prijateljem Miroslavom Trajkovićem pokrenuli smo jedan mali biznis, izradu drvenih naočara i imamo svoju radnju Ludilo koja je negde svoj rad počela još 2018. godine. Počelo je to kao hobi varijanta, oba dvojica smo htjeli da napravimo nešto od drveta, volimo taj rad sa drvetom i onda smo došli na ideju da napravimo drvene naočare. Mi smo tražili svoj neki mir, možda smo malo bili zasićeni nekog svog posla i onda smo tražili neki hobi, našli smo prostor koji nam je super. Iz tog nekog traganja za nečim, mi smo tako, došli smo na ideju da probamo da napravimo taj okvir. Na početku nam se činilo da to sve nekako lako izgleda, međutim, izrada okvira je vrlo jedna kompleksna stvar, naročito kad se to kreira kroz ovaj proces ručne proizvodnje. Koristimo drvo hrasta. Gledamo da to budu elementi što stariji. Prolazimo čak i više hiljada godina starosti tog drvo koje čak i u koritima reka ga ima, gde bez sunčane svetlosti i kiseonika postiže neku fosilizaciju i vrlo jeste da je teško za obradu, ali dobija veliku šarolikost, 1000 kolora jedne vrste drveta. Kompletna naša cijela kolekcija nosi naziv Saurus kolekcija. Saurus, ceo taj naš smisao je bio da aludira na starost drveta koji mi koristimo. I svuda kroz i naše reklamni proizvode i flajere i kataloge, kao i kutija, vizit kartica, svuda se provlači šapice dinosaurusa. Šapa dinosaurusa, aludirajući na starost drveta. Sama konstrukcija, sam sklop i finalni proizvod je vrlo komplikovan za izradu i onda smo u tom našem miru koji smo negde našli rešavali svakodnevne probleme kad je neki proizvod nov na tržištu i kad treba da se krene od nule, svi alati koji se upotrebljavaju za izradu istog se opet sami kreiraju, sami smo pravili neke alate i sami smo dolazili do nekih individualnih rešenja koja ne postoje nigde u svetu. Tako da smo i napravili proizvod koji ne postoji nigde u svetu na ovaj način izrađen. Sam proces finalizacije proizvoda od neke ideje, okvira koju imate u glavi, prolazi do finalnog proizvoda kroz nekih 60 procesa proizvodnje prolazi. Znači od pripreme, sečenja, šmirglanja, poliranja. Miki ima običaj da kaže da mi nismo bili zadovoljni da napravimo samo drvene naočare, nego smo htjeli da to budu najbolje drvene naočare. I mislim da smo u tome uspeli. Inovativno, prirodno, ručno odrađeno. A inače, Ludilo je naziv. Kroz priču rekli smo, proizvod nam je ekstra, super, mora bude neko ludilo ime i onda je ostalo Ludilo. Od samo nekog osnivanja učestvovali smo na par izložbenih sajma. U Beogradu smo bili 2018. To je sajam optike, to su sve sajmovi optike, a u Evropi smo bili u Minhenu i Milanu. Milanu koji je jedan od najvećih sajmova u svetu, ako ne i najveći. Prvi smo ikada iz Srbije koji su otišli sa svojim proizvodom i predstavili tako jedan proizvod u svetu. Nadamo se da ćemo kroz neki dalji naš rad opet uspeti, jer je potrebno za ovaj posao da se ima neki kontinuitet posle za tim svetskim sajmovima. Želja nam je da odemo i u Pariz, isto je jedan od najvećih u Evropi i svetu, i da negde nađemo svoj put da otprilike svake godine bar na jedan od tih svetskih sajmova odemo. Na tim sajmovima tačno je da dolaze i profesionalni optičari i optičarske radnje i oni su prepoznali naš kvalitet, tako da smo mi tu dobili i prve kontakte i prve kupce tih naših proizvoda. Nažalost, desila se i korona, to su godine, baš, mi smo 2019. bili na tom sajmu, posle toga brzo je, ipak za jedan
kontinuitet rada, kontinuitet prodaje bilo kog proizvoda i treba taj kontinuitet izlaganja i upoznavanja sa kupcima. Jednostavno, oni žele da steknu neku sigurnost, da si ti tu prisutan 1, 2, 3 sajma, a ne samo jednog sajma. Neka je imala svoj program Pokreni se za posao, na kom smo mi učestvovali. To je neki konkurs bio za inovativne proizvode i ta sredstva od njih smo dobili. To su u stvari sredstva bila koja su namenjena za kupovinu mašina. I deo ovih mašina što je ovde kod nas je preko Eneke obezbeđen i hvala im na tome. Ostalo nismo imali nikakvu neku podršku i ostalo. Svoja sredstva smo ulažili i dan danas ulažemo. Nažalost, potrebno nam je i za marketing, potrebno nam je, jer marketing je vrlo bitna stvar. Naš glavni problem je što, verovatno i drugih malih ovakvih preduzetnika, što smo nevidljivi, po znacima navoda. Meni je taj završetak okvira, kad u punom onako sjaju drekne okvir i pojavi se onako uglađen, očišćen, premazan, opet na jedan prirodan način mešajinom pčelinjeg voska i maslinovog ulja, kad on dobije, jednostavno taj finalni proizvod mi je, podsjeti me na onaj rad koji smo imali pre toga, malo i komplikovan i mukotrpan i na kraju krajeva i opasan, jer prilazite do nekih oštrih alata sa rukama, ali kad se to na kraju onako isfinišira, kad se postavi na sto, tu sam onda ispunjen. A i pored toga, kad se proda, kad dobije mušterija okvir i kad ga stavi, kada lice pored tog rama onako se ozari i osmeh na licu se vidi, to je pogodak.